Gde sam ja? Glupavi Vili Džeri. Tamo su moje stvari. Ja sam bio policajac jedno vreme. Alo! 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 Nema tebi više napolje. Alo ba, ja sam bio policajac. Ja sam bio policajac. Jesi li me čuo? Ja ću odavde izaći. Milom ili silom. Milom ili silom. Malo sutra, malo sutra ćeš se ti vratiti. Samo ovako ćeš se vratiti. E čujemo, ja ću milom ili silom. Jesi teško. Ok, vrijeme. Alo, šta to radiš? Boli tebe, briga šta radim. Je teško. Alo, a kome? Ja sam sada policajac. To je bio sam policajac. O? Rekao sam milom ili silom. Ja sam silom. Vidjet ćete kad izađem. Ešte da vidite svog boga. Za svaki slučaj ostalo ovo da ja sagradim kao da ništa se nije desilo. Ja odlazim sa ovoga sela više. Sad ćeš da vidiš kada te ubijem. Tako. Šta je bilo, a? Ti si meni govorio, jel? Znači, hodi. E, tako te treba. A šta je ti, šta ti govorio, ajuj. Mđum, banđum, banja. Upasit ću ovo, dobro. Okej. Okay. I vidi šta su stavili. E, ne može. Ja s ovoga sam labegam. Jeeo, ovo selo, jedva.